Macron sprema Francuze za rat. Ovo su detalji njegovog oglašavanja. Naša nacija nema prava na strah, panik, nespremnost ili razdvajanje. Ostati u strahu neće sprečiti opasnost. Jedini put da se to izbegne i da budemo spremni jeste da našu vojsku jačamo svakog dana. Oni će sutra za nas biti tu i redovna vojska biće mlada, koja će slabim ljudima i naciji biti od pomoći. Imaćemo obnovljenu vojsku, potpunu armiju, efikasnu i modernizovanu, koja će svakom delu rizika biti izložena. Armija sa jakim srcem, školovani i birani mladi kadeti. To je ono što trebamo da imamo i mi ćemo do sledećeg leta to i postići.